E sad idemo li prvo kod žene? Kod žene. Dođi, Lukče. Ajde, damo prvo. Doktore, idemo prvo. Poglančić. Uglavnom ono što je najpotrebnije za bebicu za neke prve dane. Hvala vam. Hvala vam Štepo. Kako se zovete vi? Sanja. Čestitam vam, Sanja. Hvala. Takođe. Ko je dete? Prvo. Kako se zove? Ne bude tamo sami. Nevena! Od tamo preći će sam interesiju tamo poličiti. Kako se zove bilo Nevena? 29. decembra. Novoj godini još nemamo ni u Prigorju. Pa nešto je sve. Dragišo, zdravo si, ne sreći. Ajde, ajde. Nova godina. Ćao. Ćao, ćao. Ajmo, ćao. Ej, muša. Doviđenja. Doviđenja. Kamo je bebica? Kamo je bebica? Moja starija čerka 31. decembra sada. Uoči nove godine. Ajde, čao. Doviđenja. Srećno. Sin. Bravo. Kad sam rodio? 27. decembra. 27. Da. Kako ćemo da ga nazovemo? Dimitrije. Dimitrije, da, da. Dimitrije spava. Spava. Pa šta će tu udrati u živu? Ne znam gde spavi mladi. Je vam to prvo dete ili imate još? Drugo, drugo. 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 Za treće će budu gleda. Sve najbolje. Dimitrije. Još nešto. Dimitrije. A kada ste se porodili? 27. decembra. Je sve okej? Jeste. Sve u redu? Da. Tata, je dolazio tata? Jeste, dolazio je. Kako se zove tata? Đorđe. Srećni tata. A vi? Anka. Anka. Srećno. Drugo dete, prezime? Drugo. Popović. Popović, a sin će biti Dimitrije? Da. Iz Dimitrova. Neka je sa srećom. Ne, iz Bele Palanke. A iz Bele Palanke ste, ja, dobro. Neka je sa srećom. Hvala. Doviđenja. Aha, evo, doktor Dežurni je tu. Znači, vi ste imali jako... Znači, da li ćete da ćete... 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 Znači, da li ćete da ćete...